ajde, Impet, dolazi. Pičim, pičiću. Pa, budale, pa nemoj pjeo Impet. I na more stići ću. Ej, no, ba, jel si one? Jel ti sprtaš sa mnom, majke? Znao sam, evo, došao ja šta. Ljudi, dobrodošli svi u novi video. Znači, Impet, snima se nova epizoda džungle. Znači, zato si ti mene pa, zvao. Sad ćeš čut zašto sam te zvao. Sad ćeš me čut, dobro, brat, pažnji. Ja iskreno nešto kontam da ti slučajno ne stojiš iza ovog, ovo iako možda čak ovdje, i nije moguće. Ovdje treba... Halo. Ovo, halo, ovdje, Tarzane, ljudi, lajkujte video, dobrodošli svi u, koja je ovaj 34. 5. epizoda, dole u komentarima, brzo napišite i recite mi šta mislite, da li Impe stoji iza onog što je se desilo u prošlom videu, iako iskreno... Za kojeg, alo? E, pa šta je za kojeg? Šta je za, jel, za čega stoji? Nisi vidio moj video, jel prošli? Vjeruj mi da nemam vremena, znači, za sebe da snimam videa, kamo da gledam tvoje. Pa nemam iskreno ni ja vremena da gledam tvoje videa, jedva gledam i svoje, znači, dođi vamo. Propuštio sam taj, vjerovatno, hajde reći. Dođi vamo, sad ćeš da vidiš, znači, ljudi moji, ja, pa kogod nije pogleda u prošli video, neka pogleda. Ajde vamo, ajde, uđi. Šta je ovo? Majmune, jedan majmunski, jel? Šole, pa za što mi ne reče koju sam te zvao, pa zbog kad ne padu, Impe. Kad ne padu, halo. Kukavu rupa. Najveća rupa na svijetu, 100% se pojavila ovdje. Buraz, a vidi ovo, ej, sam da ti kažem, ovo je se pojavilo u prošloj epizodi, slušaj da ti objasnim. Znači, pa sad ovako, ti nisi ovdje, jel da bio duže vrijeme, jel da? A znači, šone, nisam bio godinu dana minimalno. Čekaj minimal. Ovako, sjećaš se od vamo, izađi, dođi vam prvo. Bio si, jel tako, kad je se ova zgrada pojavila, jes bio ti tad? Jesam, ja. Jes ja, bio? Ja bio sam, kad sam ti postavio brodove, bilo je ovo. E, ovog je bilo, super, dođi vam, znači ova zgrada je se pojavila. Onda, nakon možda epizode 2-3, pojavilo je se ovo selo, Buraz, vidi ovo. Jes vidi ovo? Ovo sam vidio isto. I ovo si vidio isto. I ovo sam vidio, ja brodove kad sam ti postavio, ovamo sam dola... Ja, ovo je ja bilo, jel? Dobro, ja, znači traktor nije bio zato što sam ga ja napravio u farmu, šta misliš, valjalo, a? Zanimljivo. Ovo sam vidio, ovaj kamiončić, ali traktor. Pa jes vidio kuću na kamionu, Impet, ovo nisam mogao vidit, Buraz. E, ovo nisam, kad je ovo izrasto, pa, izovinjive ovdje nam. Ovo sam ja napravio, majmune, jedan, gledaj kući iz pije šatu. Gdje mi reci šta slušaj, je ovo konjino, jedan. E, pa to ti hoću reći, sve ti pričam zbog tog što ti ovo hoću ispričat. Slušaj, prošli video, Buraz, sasvim sve normalno na početku, ja trčim ovdje, razumiješ? Ja. Nije bilo uopšte ničeg. Šta je ovo? Koji je bolan? Ica tamo. Koji je? Ma... Pa aha, pa to ti, pa sad mi hoću reći, pa ti ništa neće da saslušaš, majmune. Onda, slušaj, pojavilo je se ovo, ovo je se prvo pojavilo, dođi vam, molim te, uđi ovdje. Uđi ovdje. Znači, smiješ. Pojavio se end portal, Impe. Jesi ulazio? Nisi? Nisam ulazio u end, ne smiješ. Ma ja ne smiješ, ti sam tamo, ja. Gula, Buraz, ne znamo će li me teleportovat u end ili će me teleportovat negdje drugu. E onda, slušaj, pitu ja ljudi, hoćete da skočim ja ovdje, razumiješ? Oj, bjer slučajno ću vas, ne do Bogu. Slušaj me, pitam ja ljudi, hoće li da skočim, vi će skočiš, ne razumiješ, ja nešto postoji kontam, bolje da ne skočim, razumiješ, bolje da ne skočim, i onda je se pojavilo ovo, Impe, u toj epizodi u kojoj nisam htio da skočim. Vidite ti koliko je ovo dole duboko, dok li ovo ide? Buraz, ja ništa ne vidim, ja ništa ne znam dok li ide, Buraz. Ovdje pasti pogibija, on živa odmah, ne. Tani, jel te mrak ovdje, ne mi reci, jeste jel da, morat bit. Mrak je, ali dole, ko da nešto vidim, neko svjetlo, nešto. Jebol, kako svjetlo im? Dole, skoro na dnu negdje, baš daleko ima nešto sija. Jebol, jel ovo ovdje, sad to može bit, ovo ovdje desno, jel? Pravo, evo, ako ga gledaš, pravo tamo ima sija nešto. Nije ovo ovdje blizu, ono dole, skroz duboko. Ovo dole! Ne znam šta bi trekao ovaj, ali ja sam toga bojim. Jesi ti siguran da si ja dole nešto, ljudi? Braćo, pa šta ću sad? 100% nešto si ja, sad ne znam. Pa šta? Evo i odavde se, ja mislim, vidi. A, vidi se, ali vidi dole nebo. Buraz, nebo. Koliko je duboko, znači nebo se vidi. Plavo. Čekaj, jel moguće to, brate moj? Nemam pojma, znači ljudi, mi izgleda vidimo ne Japan, nego ispod Japana njegovo nebo. Dobro, majmune, jedan majmune i majmonski japanski, pa šta sada radimo mi? A sad mene ovo interesuje, Buraz, šta je ovo dole? Ako ovo stvar, odavde se ne vidi da si, a ja ne vidim iskreno. Grom iz vedra neba. Šta je ovo, majmun? Spiči me grom iz vedra neba. Kakav grom, majmune, jedan majmonski je normalan, gdje je grom vidi? Ja se pitam. Šta je ba ovo, Impe, šta je ovo? Grom me udario i evo zapalio dole ovog
kad ne pogido čovječe. Čekaj, bo, čekaj, da, čekaj, brad, nisam ništa ja uradio, bez zazaja, nikakav prank nije. 100% neki prank, znači... Majmune jedan, majmunski jedan, halu, ovu, sunju, međete, dođ vam, impebolan, pa šta da radi, nemoj se sprdat sa mnom, majmune, zbog ovog sam te doveo da te pitam, jel ti stojiš iza ovog ili šta je u pitanju, razumiješ? Pa misliš da bi me gromovi pucali da ja stojim iza ovog? Ma kakav grom, bolam, ovo si ti nešto zapalio, nešto, ali što još gori ovo? Što nema? A? Što ne, ovdje nemoj da bi stavio, znači ovdje pucaju gromovi iz vedra neba. Buraz, znači, neću, neću. Nemoj tu ovdje, da stojiš. Evo ovdje. Eto tu. Pipe! Majmune, jedan, šta je ovo? Šta je ovo, nemoj sprda, buraz, ovo ti nešto radio. Kažem ti ja, što? Jesi ti normalan čovjek? Pa vidio, sad sam bio pored tebe ovdje. I mene udar, eto i tebe udar. Pa što udar. Mene nije udaralo u prošloj epizode, brec? Šta ja znam? Pa ja ne mogu da vjerujem, ljudi. Ljudi, pa šta ćemo sad im? Šta? Ja, a? Pa buraz, slušaj, znači ja stvarno ne znam šta da radim. Znam ja. Šta znaš, šta ti znaš? U, imam jednu brutalnu ideju. Kako, nemoj da spava majke ti, pa ti nisi normalna, pa znao. Jel da, pa ja. Slušaj, evo ti, uđ vam, od vam, dođi vamo, majmune jedan. Ja, e, kuću. Slušaj, ja ću ovdje da spavam, a ti uđi u cijelo, idi u cijelo tamo da spavam. Dobro jutro ljudi moji, ja sam se naspavao onako nikako da vam budem iskren. Halo, wow, šunju. Halo, ustaj, bala, ustaj, majmune, jedan majmunski, ajde budi se, međede, jedan. Što me budiš konju, jedan, ajde, bježi konjino, jedna, bala, pa ti nisi normalan, spavao bi do zore, razumiješ, znači ja tebe zvao da vidim šta ću kuću, kako ću da te pitam, jel ti stojiš iza ovog, koji? Koji? Što je ovo? Kako ti kućna ljubicu? Ipe, ja ovom prvi put vidim to. Pa ja znam da ima kurnjač, ali da je baš ovako... Jel ovo nešto u novoj verziji? Nije pojma. Ljudi, pa šta dešao to isi? Ovdje mi gromovi kad udaraju, ovo nešto nije normalno, što ne? Pusti, vidi ubi kurnjač čovjek. Ipe, ovo je neka nova kurnjač. Neka nova, ne znam. Ja znam, ona zelena goma zna ovu onu. Ajmo mi dole. Gdje ću bolam dole? Ajmo dole, brate, dole svjetlost. Eno, vidim i dalje dole svjetlost. Ma ti nisi normalan, buraz. Slušaj, ja evo imam torčeva kod sebe. Baš najbolje. Evo ti torčeva, evo još malo. Ajmo mi dole. Pa, ja mislim da je pametna ideja. Al čekaj, pa gdje ću, šta ću dole? Šta da radim dole? Pa da vidimo šta, šta ono si ja. Šta si ja? Ja jedino ja. Vidim ovu plavu da si ja, ljudi moji. Ne, kad i odavde, vidiš plavu, odavde ja imam ideju kako da ja odavde ovo. Se vidi malo. Evo, vidi ovako. Odavde. Polako postavljamo. Blokove. Ljudi, vidi se, upravo su ti, stvarno vidi se vidi. Vidi se, kažem ti, a ovako će... Ajde. Polako. Čekaj, ja iz torčeve postavljam buras. Ajde ti torčeve, ja blokove, može, ajde, pametna ajde. Ideja. Odlična op, ideja. Cup. Ajde, op, nemoj ti da... E, Impe, ako uflaš, ti ode, ko zna gdje ode. Vidio. Čuješ, ajde, sam polako. Znam, šuti, znam da odu, ali ja se nadam da neću. Ajde. Sekunda je fan. Ajde, šuti. Ljudi moji, joj, ne znam da li... Iskreno, buras, e, ti ako si za, mi možemo i onaj portal da skočimo zajedno. Neka, hvala, ja sam, to neću. A, nećeš, jel, pa ja. Neću, pa ja. A što je ovo moralo men da se desi, idem reci. Ne mi to objasniti. Tu što je moralo, i, šta ja, ćemo sad? Impe, šta ćemo sad, imaš ti vode? Stan da vidim. Ako imaš nema. Kofu vode, ne imaš kofu vode. Nema odo kofu ja na, vode. E, čekaj, sad ću ja nabav, ostan tu. Ajde. Ostan tu, ništa se ne skiraj, sve u redu. Dobro, tu znači, sam. Znači, evo me, penjim se, sad ću ja nabav, jo, znači imam Irona. Ja, evo, mogu ovdje Impe, malo gore sam popeo blokić. Sam se, nisam pao, Impe, e, alo, čuješ ti me? Molim. Čuješ, nisam čujem, pao, čujem. Super je, sve u redu je. Odlično, znači, fantastično. Znači, ljudi moji, jedna kofa, dobro, odlično. Ja ne znam zašto mi nismo se odmah sa kofom spustili i riješiti sve svoje probleme. Znači da ne kopamo sad ovako. Pa mogli bi, slušaj, ja bi za našu sigurnost, to je bolje. Čekaj, bolje kofa, staviti kofu ovdje, je, što ne tamo ćemo. Pustim odmah odavde, jel, ajde spusti evo, se malo evo, dođu ovdje. Eto me, idem polako, ali sigurno ljudi moji, znači, držim se ovog zida više nego ičeg. Evo me, tu sam. Ajde, dođi. Evo e, ovdje postav, evo vidiš ovdje gdje ti pokazujem. Gdje, aha, tu. Tu postav, nije tu bala. Ja majmuna majko, moja mila, ajde, ajde kod je može bitno. Ovak, ajde, može ovako, može ovako, može ovako, hoći prvi, hoći ti ili ja? Ajde, šta, hoći ti ili ću ja, ne smijem, ajde ja. Impe! Buraz, polako. O, šta je ovo? Impe. Šta je ovo, Buraz? Ja ništa ne vidim. Polako, što ne pazi, nemoj pasti. Impe. Nemoj pasti jer nije pala voda. Znam da nije pala voda, Buraz, gdje sam vam i ovo? Sekunda kad ja ne pada. Ja ću gušt. Impe, čeka, ja sam čeka, gore na vrhu. Postavit ću torčeve, čekaj. Postavim torčeve, Buraz, ovo je... Šta je?
Evo, ajde, evo, evo tu me, sam. Evo me, idi. Postavio sam. Evo me. Tu sam, dobro. U, brate, mili. Gdje sad imam? U, pazi se. Ajde dole polako. Evo, idi, idim polako. Jel pada voda? Evo, što ima dole, stvarno ima. Pada, džebolan pada polako. Ima. Evo, impe, ja zbojim da ne uflam, da ne zaginem džaba. Nećemo valjda šuti, ovo je na skeletona. I jo, impe. Ovo ne valja, buraz. Gdje postavi znam neki bok nekako da padne se tu. Mogu li pasti ja da tu? Da se padne? Pa, evo, da... ovdje možeš pasti. Mogu li? Ajde polako. Ajde, sad ćemo nastaviti odavdje regular. Nastavit ćemo, ništa se skiraj. Moramo lagano, ne smijemo brže. Gdje ćemo sad? Uuu, tu sam. Ne boj se. Gdje sad? Ajde, odo još dole pa ću postaviti još, vidim nešto šone. Vidim item frame, knjigu vidim. I kažem ti ja nešto ima. Buraz, jel ti realno? Kažem ti ja nešto ima, evo postavio sam ovdje. Dođi. Evo. Impe, pas se skeletone, čujem, buraz, onda ako nas pogodi, to mi izbi dobro. Mrtvi smo, nema od njih, od nas ništa. Šta je ovo? Vidiš, kažem ti ja nešto ima. Kažem ti ja nešto ima, samo mene slušaj. Ovo impe, halo? Očisti piše, šta da... Pa je ovo, kakav je ovo item frame, ba impe? Halo? Ja znam, brate. Kakav je ovo blok iza? Koji blok? Pa iza item frame-a. Pa ja sam mislio da ovo sija, to te ja i pitam, aj mene. Ne znam, šuti, šta je ovo, ne znam, šta piše u knjizi, šta piše? 1, 5, 9, 4, 6, 3, minus 1, 7, 4, 2, impe. Evo ti. Kakvi brojevi neki, to... Ja, da to nisu koordinate neke, evo ti. Pa valjda znaš jesu koordinate. Pa ne znam jesu koordinate, ne piše x. Jesu, brate, vidiš 3 broja ima. I ovaj 63, to je visina 100%. A drži ovo, što ne znači, eto tebi koordinate, ajmo mi gore, gdje ovo ide dole, impe, čekaj, bolo. A šta je dole? Impe, vidiš da je dole crno, buraz, dole je kraj svijeta izgleda. Ovo ide, izgleda u void. Uj, meni djeluje da ovo ide u void. Ili je bedrock ili je void, ne znam, daleko je nešto. Ali ljudi, kako god, ja se ja se ne spuštu dole više, bježim, impe, ja sam da zna... Impe, bježim, ja odavim, vidim, ja izlazim gore, znači pense, Rocky. Mora polako, ne može plivati. Joj, tog se ja bojim slučajno da se ne ugužim, znači šta ću onda i... Dobro, evo pazi, ovdje imam mobova, čujem, znači da... A to je ono, braz, ako te pogodi mob, ti si gotov, razumiješ? Evo, ja sam skoro popio. Evo, ja se penjem, tu sam odmah iza sam odmah, ljudi. Znači, znam da je malo tamniji, da možda ne vidite ništa, ali... A, brate moj, znači, šta se ovo pojavljuje kod tebe? Eto me gor. Iskreno... Buraz, jako saznam... Iz ovog, zato što... Buraz, ništa, imam ja dokaze u videu, impe. Halo, imam dokaze u videu, ovog nije bilo. Kako god. Znači, ovog nije bilo 100%. Bukvalno, buraz. E, pa slušaj, znaš kako sam otkrio za ovu crnu prostoriju? Kako? Znaš da je ovdje bila zemlja. Ja? Znaš da je bio neuredan spratov ono. I ja sam odlučio da sredim sve spratove, popni se gore, popni se gore. Pogledaj, ovdje sad je sve uredno, nema lišća, nema tih ostalih stvari. Ovdje sam isto dodao malo osvjetljenje, gore isto sve sredio, dodao crafting table. Dobro. I pogledaj ti ovu buraz. I ja sam očistio zemlju, pa da izgleda uredno, na to sam mislio majmo jedan. I očistio sam zemlju i onda sam pronašao dva trapdora, tačnije jedan trapdor i onda sam dole ušao i vidio sam tu prostoriju i end portal. Majmune jedan majmunski, pa ti nisi normalno. Pa nema veze, ajde, kut vode, znači te koordinate govori. Znači, 1594. Ja. 63. Impe! Buraz, ovo ti, 100% ti nešto radiš, Buraz, ti nešto troliš, garant. Ova, Demirec, mamine, kako ja trolujem, šta ja radim, jesi ti normalno... Pa što mene udari, što tebe nije udario, Demirec? Pa, udario je blizu tebe. I zato tebe udario, ja sam bio malo udaljeniji. Dobro, ne vezi, slušaj. Šuti, kažem ja, 1594, 63 i minus 1742. Zapamti, ajde napiši se. Ajde, koja, prva? 1594. 1594, to je blizu. 63 i minus 1742. Minus 1742, to je ovamo. Aj, ovo ljudi, moji braćemo. Prati me. Evo, prati. Čekaj da je odmijen sjekar. Ajde, uzmi. Evo, ajde. Gdje će sekira? Ajde, pa otkud ja znam gdje ću kuću, šta ću, razumijet? Evo, ja ću uzeti sekiru, superiornu sekiru moju. Ajde, superiorna sekira, ako udarim sekiru u glavu. Gledaj, sam da demonstriram, moj se, gledaj. Hop, impe, nemoj da ti ja pikek svoj demonstriram. Debolam od nas do koordinata i šut majke ti, budi malo pametni. 1500, aj ponovo, pogledaj. Ja budale, majko, maje, 1594, 63 i minus 1742. Minus. 1742, to je otprilike nekih 200 blokova odavde. Ovdje, pa nije to daleko, to je tu. Nije daleko, tu je negdje. Dobro. Ali iskreno, buraz... Šta je ovo?
Koji ima? Evo ga, Šan, jel tu? Koji ima? Šta? Šta je ovo? Vidi... Vidi selo upo šume, druže. Šta je ovo, ba? Šta ne, ba? Vidi ovo, molim te. Jel to to? Buras. Ha? Ovo, nije, nije, ovo... još vamo, još moram ovamo ići. Čekaj, ba, otkud ovdje selo, buras? Kako ti ne znaš da imaš selo blizu tvoje... Otkud ja znam, buras, nema šanci da je ovo bilo, ljudi. Pazi, pazi ovdje. O, vidi selence, gledaj, ta druže, gledaj. Gledaj, sela, gledaj, brate moj, jel ti mene sprdaš da je meni selo ispred nosa, bukvalo? Gle, gle, vidi koji su seljaci. Ježi, buras. Uuu, šonadine, brate. Ipe, vidi ovo, brate, od vam. Koje, gdje si? Dođi vam, molim ti. Ja? Vidi ovo. Šta da vidi? Obsidijan. Zombi. Diamant, iron. Šta? Vidi ovo. Čekaj, ubi ga. Čekaj, balam, pusti ovo, evo, uđe otvor. Šta ima? Obsidijan, diamant, uzit će obsidijan. Ajde uzmi sve to, uzmi sve to, nema veze. Uzit ću sve ovo, nek imam, uzit ću dijamant. A vidi seljaka ovdje, svi zarobljeni ovdje. Uzit ću i ovo, ali čekaj buraz, otkud ovakve stvari da nađemo ovdje. Uuu, nikad čudnije selo ja u životu vidio. Šta je ovo, vidi ovi majmune. Halo! Vidiš ti to, druži. Buraz. A, brate, mili, jel ovo realno, našto? Šta je ovo, ovo sprda, sve opasno. Smo mi naišli, čekaj, gdje su koordinate? Jel tu, jel sto tu, mislim jel sto ti koordinate. Nema ovdje ništa. Šta je? Šta ne? Šta je, buraz? Vidim... Koji? Čest. I to su te, to su te koordinate, to je to, direktno, znači... To je to. Ovo je to, to. Znači, 1594-63 minus 1742. Minus 1742, to je to, to je to. Auuu... Oh. Auuu, brate... Ipe! Šta je bilo? Da otvor čest. Da otvor čest, molim. Buras, pa ovdje nema čega nema, jesi ti realan, brat. Impe, ostav tu. Impe. Ostavi ovo. Majmune, jedan majmunski, sve si uzdeo, vrat sad učest. Koliko imaš, koliko imaš? Koliko imaš, ja imam stek i 7 komada, impe. Vidi ovo. Šta, koliko ti imaš? 1, 2, 3, 4, 5 stekova. To. O, dijelima popola, popola dijelima. Pa nismo se tako dogovorili. I još si, još sam nešto vidio u sredini, šta je ono? Buraz, nije to bilo dogovor. Mislim, nije bio dogovor nikak. Ali nemoj ovoj. Šta nije bilo dogovor, dao si me da ti pomognem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Impe, preko 6 tekova imam, evo bez zezanja, brat. Imam smithing template, brat. Smithing template? 3 komada. A vidi, imaju 3 stvari. A u, mene ovo nešto govori, Šane. Šta ti pa govori, nemoj... Mene ovo nešto govori, znači 3 komada, ovo mi moramo dijeliti na 3 komada. Kako bolno, impe bolno, u na 3. Ti, Krško i ja. Gdje je bolon Krško, kakav Krško je normalno, ti bolon, ne? Ne znam, tako mi piše. Ma buraz, gdje ti piše, gdje ti piše? Ne znam ja, ne znam. Gdje će ti pisat, gdje ti piše? A 3 komada, jedan meni, jedan tebi, jedan... Pa, a šta smo s toliko dijamanata? Pa isto na 3 dijela. Kako na 3 dijela? Što nije onda okruglo? Evo, jedan meni, jedan tebi, jedan Krsku. Jedan meni, jedan tebi, jedan Krsku. Imaju ovdje 2 dijamantića. Pa šta ćemo staviti? Vidiš da nije to, to impe. Pa evo, jedan meni, jedan tebi. Hajde, nije vezne Krsku. Hajde, dobro. Ali impe, nemoj mi za ovog govor. Impe, nemoj mi ni za ovog govor. A ja mislim da bi bilo fair iskreno. Pa bilo bi fair, buraz, ali ne znam šta bi te rekao, razumiješ? Znači šta ja sada radim? Uzet ću ja šone i daću mu ja ovaj. Impe, uzmam ja pola, ti uzmaš impe. Aj može, eto, dogovoreno. To je to. Pa daj mi još jedan smithing table. Ne, pa imaš ti jedan. Jedan, ti imaš 2. Pa buraz, ja tebe ako dam jedan, ti ćeš onda ima 2, ja ću jedan. Ali ti si uzao 2 steka dijamanata. Nisam ja uzao, buraz, ti si uzao. Impe, koliko imaš sad sve ukupno stekova dijamanata? 3 steka. 3 steka, gdje ti, čekaj, čekaj, gdje da mi, zanemarti ovo, stan. Ovako ćemo mi. Gdje ti meni ovo objasni? Koje, šta? Otkud ovo ovdje, otkud knjiga, otkud rupa, otkud ovo sve? Ja znam, brate, ali šuti, dijamant tu, tako da ništa nas ne treba drugo zanimati, iskreno. Ljudi, znači slušajte me dobro sad ovako, ja imam jedan prijedlog, a to je da mi ovdje odjavimo ovaj video. Ja se nakon ovog videa vraćam tamo kod sebe. A, kad mi daš, kad mi daš one. Impe, vidiš ti da ovo oko tebe udara, buraz. Pa i oko tebe i oko mene, malo prije oko tebe, sad i oko mene. Pa nije sad u mene udarilo, znači sad sam vidio direktno. Bježi sve drug, neba, druže. Čekaj. Šta ne znam jedan steg dijamanata, znači... Kako, buraz, imaš ti? Imaš više. Ili mi daj jedan smithing template, smithing template mi daj jedan. Znači, ne dijelimo s Krškom, jel?
A dijelimo jedan, da mu dam taj jedan. A, pa daću mu ja, Boras, sve ću mu ja. Daj, daću mu ja. Koliko jedan imaš sad ti stekova dijamanata? Sam 3 steka dijamanata. Pa i ja imam 3 steka. Nema. Nemoj zezat, imam 400%. Boras, troluješ, znači, ja... Ne, ne. Evo ja, evo ovo mi je, znači, što se tiče 4. steka. Ne može biti bajno. Ne, hajde dobro, hajde dobro, vjerovat ću ti. Boras, 3 steka, ljudi, bez zezanja. Ljudi, hajde, vjerovat ću ti. Dobro, eto, vjerovo, ne vjerovo, znači ja ima, Impe više je stvario za od mene kretin. Šta ćemo s onom rupom? Kojom baru? S onom tamo? S onom rupom tamo. Pa ne znam, Boras. Pa ja sam mislio prvo da odjavimo video ovde, pa da se ja vratim, pa da je zakopam. Ali ako hoći, možemo zajedno se vratiti. Neka ljudi napišu šta da radimo. Ljudi, napišite dole u komentar. Ali Impe, ja ću to vjerovatno između epizoda uzeti, zatvoriti i to sa ogradom. Ja, zatvoriti treba za svaki slučaj. Ali nek nam ljudi napišu šta dalje da radimo. Pošteno, ništa ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Ukoliko ste uživali, ostavite like, ostavite subscribe, podsjetite Impetov kanal. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, poj!